To je stvar koju ne mogu da toleriše. Svaka sednica vlade počinje i završava se pitanjem o kliničkom centru Niš, izjavio je prekjuče premijer Aleksandar Vučić. Oni najavio da će biti kažnjeni svi koji su odgovorni zato što kasni završetak radova i otvaranje nove zgrade kliničkog centra. Gospodine Radovanoviću, da li vi kao direktor Niškog kliničkog centra osjećate odgovornost bilo kakvu za ono što se ovih dana govori u javnosti? Pa naravno da osjećam odgovornost, pre svega kao direktor ustanove, to je prva stvar, druga kao građanin Niša i treća kao čovek, kao neko ko treba u tom novom kliničkom centru da leči svoju porodicu, da se leče moji prijatelji, građani Niša i građani Juga Srbije. Znam za tu informaciju, dobijem je od ministra redovno i od premijera da zadnjih mnogo sednica vlade je standardno pitanje kad će biti gotovo. Ono što je klinički centar bio u obavezi jeste da kao krajnji korisnik dobije ključ za ustanove. Zadnjih 9 meseci svakodnevno sam na gradilištu sa svim radnicima, podizvođačima, sa predstavnicima kompanije INSO koja radi na projektu. Ministar zdravlja, gospodin Lončar, je dolazio, ja mislim, nebrojeno puta ovde, naravno bez novinara, i pokušavali smo da, što se kaže, stvari malo stegnemo i da se završi posao. Mislim da je ono što je bitno, nismo hteli da premijeru damo informaciju negativnu u kontekstu da je klinički centar gotov, pošto je bila najava i po vašim tekstovima, najava će biti gotova do kraja. Naši tekstovi su bili po vašim izjavama. Naravno. Kažem, i tu snosim te odgovornosti, jer sam se stvarno iskreno radovao i radujem se dan danas i mislim će ovo biti gotovo vrlo brzo. Više vam neću davati termine za završetka, ćete me ponovo držati za reč, ali u svakom slučaju ono što je bitno, mi ćemo kao uprava se potruditi da pomognemo s naše strane. Tender za izgradnju kliničkog centra raspisala je država pre nekoliko godina. Tender za nabavku opreme raspisalo je Ministarstvo zdravlja. Naš deo je bio vezan za struku, vezan za sliče same opreme. Vratit ćemo o tome kasnije, ali je bio vezan za to da mi sa naše strane, a to smo dali, znači, vodeći se pravilima struke, na primjer, pošto imamo dva magneta... Dobro, kao što ste rekli, ajde, to ćemo kasnije. Ono što me sada zanima, kažete da vi ne snosite odgovornost za kašnjenje. Ko snosi odgovornost? Ko je kriv? Pre svega, znači, ako ugovor je međunarodni, ako firma koja je dobila posao sklopi ugovor i garantuje da će biti završen posao za 3 godine, ona je odgovorna za to što nije rađeno. To je prva stvar. Druga stvar, što nije završeno. Druga stvar je, napomeni, nadzor koji je trebao da 3 godine permanentno prati izvođenje radova i da signalizira još možda pre godinu i po dana da nešto kasni, da nešto nije dobro, jer su to ljudi koji su zabrani, ljudi pre svega sa iskustvom u takvim projektima. I treća stvar, to je jedinica za implementaciju projekta. Tako što je to. To je jedinica koja je formirana pri Ministarstvu zdravlja još pre mandata ministra Lončara. Ona vodi, odnosno koordinira... To je vodila Tanja Đorđević. Tako je. Znači, to je jedinica koja koordiniše kompletan projekat, znači rekonstrukcija i izgradnje 4 klinička centra. Jeste vi u kontaktu sa Tanjom Đorđević? Ja sam u kontaktu sa svima njima. Da li Tanja Đorđević i dalje radi na tom mestu gde je radila? Ja informaciju o njoj smeni nemam. Nemate informaciju da je ona smenjena ili da je istekao ugovor da nije produžen? Informacije sve koje vam dajem uvek su službene, znači na osnovu papira iz Ministarstva zdravlja. Jasno. Dakle, ako mogu da skratim, kriva je firma koja je izvodila radove za kašnjenje, sa druge strane, koliko shvatam, i problem je bio i u nadzoru koji nije na vreme upozoravao na sve to. Kažem, to je moje mišljenje pre svega kao neko koje je 9 meseci apsolutno aktivno, bukvalno svako dan na gradilištu, iz prostog razloga što mehanizam koji mi imamo kao država je vrlo jednostavan. Kakav god vi kao privatno lice, kao Predrag Blagović ili kao vaša kuća sklopite ugovor sa nekim, postoji kazneni penali. Ako je kompanija INSO prekoračila rok, kompanija INSO ima penale koje plaća i to se mora završiti u roku koji garantuje ugovor, ukoliko ne plaća penale. A je li imate informaciju u kom je to roku trebalo da bude završeno od dana kada su krenuli radovi? Pa da podsjetim i vas i... Mislim na ugovor. Biću kratak. 2006. godine je odobren taj kredit. 2008. godine je ratifikovan u Skupštini Srbije. 2013. godine je položen kamen temeljac sa ministrom Slavicom Đukić-Dejanović. Zbog tada primećenih stvari koje nisu bile dobre, tačnije da to nije bio ni moj posao ni vaš, da se nalazi ceo prostor na da kažem, močvarnom zemljištu i tako dalje. Dolaskom ministra Lončara na funkciju, tad je urađeno na kontraploče i sve ostalo što je bilo. I u tom periodu za tih 6 meseci je prihvaćeno da INSO kompanija sa tih 6 meseci ne računa iz prostog razloga, jer se pojavio problem na koji niko nije računao.
koji nije bio predviđen projektom. Kažem, projekti su iz 2003. 4. 5. da bi 2006. godine bio pokrenut proces dobijanja kredita. Znači, neko mnogo pre svih nas je ustanovio da tamo zemljište stabilno, dobro, kad su počeli radovi, oktobra, znači, šest mjeseci. Dobro, ali to je to kašnje, nekih šest mjeseci. Tako je. Znači, oni su trebali da sve završe, zaključno sa martom mesecom. Uporno ponavljam jednu stvar. Znači, to je, kad se završi ovako veliki objekat ili bilo kakav objekat, postoji zakonski rok od 60 dana, takozvanog tehničkog prijema samog objekta, jer nije isto završetak radova na samom objektu i dobijanje obavezne upotrebne dozvole. Ja bih vas podsjetio da, koliko sam direktor skoro 5 godina, otvoren je urgentni centar naš, kardiohirurgija, terapijski blok i ja sam uvek, svakog puta čekao ministra zdravlja ovde sa upotrebnom dozvolom za taj objekat. Jasno, ali kažete mi sad, ministar je predsednik vlade, je kada je govorio o tome da će svi odgovorni biti kažnjeni, komentarisao i da su postojali neki sumnjivi poslovi u celom ovom sporu, u celoj ovoj priči. Pa kaže, kompanija se dogovori sa ljudima iz vlasti da daju najnižu cenu na tenderu, a odmah iza toga se napravi aneks o povećanju cena za 8 do 10 miliona, pojasnio je Vučić. Pa je on sad govorio o tome da je on sprečio da se to desi, ali da je kao posledica svega toga došlo do ceđenja podizvođača koji ne mogu da isporuče proizvod za tako mali novac. Zato radovi kasne, bit će kažnjeni svi koji su učestvovali u tome. Naravno, znači nije primjereno da ja komentarišem i cijel premijera, poštujući neku hijerarhiju, ali ako analiziramo ovo što vam rekao, znači on govori o periodu kada je sklapan ugovor. Znači, ugovor je sklapan, to je međunarodni ugovor koji se dobije na tenderu međunarodnom, to je jedna stvar. Tako je, kaže, on je dodao da je došlo do promene vlasti u Srbiji, pa da on nije dozvolio da se aneks ugovora potpiše. I ja sam ukazao da je, znači, dozvoljeno da se tih šest meseci produži zbog toga što smo naišli na poteškoće koje su uočene, zbog loše tenderske dokumentacije, odnosno projektne dokumentacije, i da, kao što je rekao premijer, da su ljudi iz vlasti dogovarali da se napravi posao i sami ste čuli hiljadu puta da se za neke objekte u Srbiji gde god ugovori posao za 100 nečega, pa se onda pojave 25% neki nepredviđeni i tako dalje radovi. Stalno imamo te nepredviđene. Tako je. Naravno, opravdavam to, samo kažem, konstatujemo zajedno da je tako. Ja vam opet ponavljam, od kada je predsednik vlade u ekspozeu avgusta mjeseca prošle godine rekao da će na proleće biti otvoren klinički centar, bukvalno za poslednjih 9 meseci sam tamo i svakodnevno sam podnosio izvještaje ministru i ukazivali smo na to, čak smo isprečili da se 20. nekog marta pred izbore otvori zgrada, da se pravi, znači, ne prijam pacijenta. A ko je to tražio od vas? Niko nije tražio, govorimo o rokovima koji su bili. Mi smo forsirali da se to završi u tom predviđenom roku. Na sugestiju mojeg ministra, znači, na informacije koje smo dali, već je bio pripremljen, pripremljeni su bili tekstovi, slike, kako u principu premijer otvara nešto što u stvari nije završeno i tako dalje. Ako nešto nije dobro u Nišu, ono što sam se trudio izbegnuti u praksu, to je otvaranje nečega više puta. I sami znate da je mnogo stvari u Nišu otvarano po par puta, da su se pravile razne ceremonije i sve ostalo. Ovde govorimo o tome da se ovaj objekat kapitalni pravi jedan put u 70, 80, 100 godina i da Niš ne zaslužuje igranje s takvim stvarima, da sve greške moraju biti ispravljene. Ja se slažem u potpunosti, naravno, i prvi ću podržati da se svaki, ali svako, ponavljam, svako ko je učestvovao u pravljenju bilo čega, apsolutno kazni. I vama da pojasnim ovaj deo, kompanija INSO, sve sam to morao uz medicinu da učim, kompanija INSO je bila obavezna da ima 70% svojih kapaciteta da angažuje, pa da angažuje naše ljude sa naših prostora, naše firme. Kompanija INSO angažuje veliku firmu. Nisu bitne imena, pošto će se, kao što kaže premijer, voditi i postupak kog svega toga. Znači, angažuje veliku firmu. Ta velika firma angažuje manje podizvođače. Ukoliko neko u tom lancu, neko prevari za novac, daje dumping cenu, daje lošu cenu, naravno će kasniti radovi. Ja nisam imao pravo, naravno kao direktor, koji je trebao, ponavljam po možda drugi, treći put, da sačeka to neko otvaranje i da neko da direktoru ključ. Isto tako i ministar. Da mu da ključ objekta i kaže, ministar, izvolite, ovo je ključ završenog objekta. Direktor, izvolite, objekat na služenje građanima, Niša, pacijentima sa juga Srbije. Tako da kažem, spreman sam da na svako pitanje odgovorim i da pokažemo gde je bilo, jer Srbija nije dovoljno bogata da se neko igra parama svih nas. Dobro, to je kada govorimo o tenderu za izgradnju same zgrade. Postoji još jedan tender koji je raspisan krajem prošle godine,
ako ne grešim, u pitanju tender za opremanje te zgrade. To je tender vredan skoro 2 milijarde dinara. Pre nekoliko dana su Južne vesti došle do dokumenta koji je Komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, dakle republički organ, doneo 18. aprila još odluku da se usvaja žalba jednog od ponuđača, odnosno ispravka, nije bio ponuđač jer se upravo zbog toga žalio što nije mogao da bude ponuđač jer su uslovi bili restriktivni i kaže poništava se otvoreni postupak javne nabavke dobara, nabavka opreme za potrebe kliničkog centra u Nišu u okviru projekta tog i tog, poništava se u celosti. Međutim, Ministarstvo zdravlja sutradan objavljuje informaciju, objavljuje saopštenje da je to lažna informacija. Jel znate možda o čemu se radi? Naravno, kako ja sam im ponovo, pošto sam, kao što znate, uredno pratim Južne vesti, naravno, kao i uvijek. Saopštenje Ministarstva zdravlja rekao da je povodom pojavljivanja lažnih informacija da je javna nabavka za opremanje KC Niš poništena. Ministarstvo zdravlja počeće da nakon sprovedenog postupka, broj taj i taj, u skladu sa važećim zakonima, potpisan i propisima ugovor sa odgovornim ponuđačem potpisan 7. aprila ove godine. Nakon toga počeli su da teku sve ugovorne radnje i rokovi, tako da je deo opreme već isporučen Kliničkom centru Niš, a deo opreme se nalazi na carini. Pre nekoliko dana stigla je žalba kompanije koja nije bila ponuđač u navedenoj javnoj nabavci. Očekujem da Komisija za zaštitu prava ponuđača, poštujući propisane rokove i u skladu sa ovlašćenjima, donese odluku u vezi pomenute žalbe. Ajde da pojasnimo. Znači ovako, kompanija, mislim, zove Medikum iz Šapca, pošto ima, na primjer, 119 partija, znači 119 pozicija za koje konkuriše neko u sklopu tog tendera. Znači vrednost tendera je 2,2 milijarde. Taj tender sadrži 119 pozicija. Jedna pozicija je magnetna rezonanca, druga pozicija je jedan skener, drugi skener. Da, je sve bilo objedinjeno i u jedno. Sve je trebalo da bude obuhvaćeno jednom jedinom ponudom. I da se pojavi jedna kompanija koja može sve to da isporuči. I ovde ste vi, ovde ste, odnosno u Južnim vestima, vi ste pisali da se radi o državnoj kompaniji, kineskoj državnoj kompaniji. Koja je pobedila. Tako je, tako da po meni, na primjer, tu ne postoji nešto sporno, razgovaramo o državnoj kineskom kompaniji, a ne privatnoj, to je prva stvar. Ne vidim osnovu da država i država, da jedna država drugi plaća neki reket ili nešto, da plaća neke provizije. To je bila prva stvar. Druga stvar, kompanija Medikom, odnosno ovako, od pravljenja VMA, u stavu SFR. Zašto vas podsjećam da je ovo toliko važna investicija za Niš, da možda nekima koji komentarišu na vrlo nepomeren način, nije ni jasno. Znači, od tog perioda nije do danas u Srbiji opremana jedna bolnica ovakvog tipa. Niš je ponovo prvi u Srbiji po tim stvarima. Ne postoji na teritoriji Srbije jedna kompanija koja ima takvu snagu i da može da 2,2 milijarde dinara, znači opremu obezbedi, da plati garancije od par miliona evra za dobro izvršenje posla, da plati garancije od par miliona evra za još neke stvari koje su bitne iz tendera. Sve u svemu, kompanija Medikom je konkurisala za neku poziciju od ovih. Ja sam čitajući pažljivo vaše tekstove i tekstove u drugim novinama. Koliko sam ja zaključio sad opet da se ogradim na osnovu dokumentacije do koje su naši novinari došli, Komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki je poništila tender ne zbog toga što je Medikom imao primedbe na, ne znam, pojedinačne neke stavke, nego zbog toga što nije mogla ni jedna firma iz Srbije da konkuriše, jer je sve bilo napisano tako da praktično niko to ne može da ispuni, osim nekih međunarodnih igrača. Sada mi možemo da diskutujemo o tome da li bi bolje bilo da upravo klinički centar opremaju velike međunarodne kompanije, ali ovde govorimo o činjenici da je jedna republička ustanova, koja je institucija koja je upravo zadužena da kontroliše javne nabavke, zaključila da to nije po zakonu. I vrlo bitan sad jedan detalj koji sam, eto to sam hteo vas da pitam, po opet dokumentaciji do koje smo mi došli. Dobro. Još 7. marta, dakle pre nego što je potpisan ugovor sa kineskom kompanijom, je Ministarstvo zdravlja znalo da je republičkoj upravi stigla žalba i da se traži poništenje tendera, međutim, ministarstvo insistiralo da se ugovor potpiše. I u dokumentaciji koju, evo, imam ja ovde ispred sebe, komisija je dozvolila potpisivanje uz bitnu napomenu, gde se kaže istovremeno, činjenica da je dozvolila to, pa kaže istovremeno, znači da je na taj način preuzela ministarstvo, preuzelo sve rizike i posledice eventualnog usvajanja podnetih zahteva za zaštitu prava, uključujući i eventualne materijalne posljedice, kao i sve rizike i posljedice eventualnog poništenja postupka javne nabavke. Kako je moguće onda da ministarstvo saopšti da je tek pre nekoliko dana stigla žalba
kada je zapravo ministarstvo sve vreme znalo i dopisivalo se sa komisijom. Ugovor je potpisan 7. aprila. Tako je, a ovo je 7. marta. Ne, okej, to nije pre nekoliko dana. Od 7. marta do 7. aprila je prošlo. Možete da pročitate ovde šta piše. Kaže da je od 7. marta do 7. aprila 30 dana. To je neki rok da se žalbu usvaju. Nakon 30 dana ministarstvo potpisuje ugovor s izvođačem. Svesno rizika. Da vam sad loše. Poslednje rečenice koje kaže da pre nekoliko dana stigla žalba. Naravno, ministarstvo nije ministar. Samo ministar. Znači, postoje službe koje su u ministarstvu i pravna i službe za međunarodnu saradnju i ekonomska služba, sve ostalo. Znači, tu su ljudi koji se konsultuju sa ljudima iz sekretarijata vlade, sa svim ovim o čemu vi pričate. Svi su svesni, svi smo svesni da, što vi kažete, postoji rizik. Samo sam ja siguran u to da ako imate još jedan tekst, da ću da pročitam ovdje ako niste se, ako ste zaboravili, to je da definitivno je rečeno da ukoliko se i ovakva nabavka, ja sam siguran da je nabavka dobra, ja znam šta smo mi dali kao struka, da, mislim, građanski nadzornik, da je neka žena koja je smatrala... Kristina Glavardana, tako je. Koja je konstatovala da ta nabavka može, kao što jeste, i time mislim da smo taj deo zatvorili. Sporna javna nabavka, meni sporna, to je znak pitanja, diskutabilno, je od nacionalnog interesa. Ja opet ponavljam, u Nišu, prvo... Da li postoji viši, pitam vas kao nekog koji je veoma dugo u politici, pre svega je aktivan, da li postoji viši nacionalni interes od poštovanja zakona? Poštovanje zakona je prva stvar o kojoj pričamo svi, naravno, zakone mora da poštujemo. Samo vas molim da vas podsjetim. Znači, mi smo 9 godina pokušavali da dobijemo aparat, zove se litotripter za razbijanje kamena u bubregu, 2 firme samo taj aparat prave i 9 godina se tenderi uvaraju. 9 godina jedna firma tuži drugu, 9 godina mi ne možemo dobijemo aparat, imali smo ga prvi u Srbiji, ovdje u Nišu, govorimo u kliničkom centru, pa nakon toga je dobila vojna bolnica i tako dalje. Za mene je bio nacionalni interes da se reaguje po tom osnovu, jer opet vas pitam, kako da reagujem ja onog trenutka kada meni zbog toga što raspišemo tender za nabavku gaze ili nečega što je potrebno, uloži se žalba za taj postupak i onda 6 meseci nemam gazu, nemam zavoje, nemam šavni materijal. Šta je onda interes? Pitam ja vas kao čoveka. Vi ste bili narodni poslanik, tako? Ja sam ovo podsjećao što je stvar. Da li ste u toj situaciji možda razmišljali o tome da podnesete amandman da tražite izmenu postojećeg zakona o javnim nabavkama ili da se promene propisi koji bi otklonili te probleme o kojima... Naravno, 364 zdravstvene ustanove postoje u planu mreže u Srbiji, 14 ih ima u Nišu. Ukoliko kupujete 364 olovke, to je po novom zakonu, bit će jeftinije sigurno da kupujete jednu. Isto tako, pokazalo se i par problema o kojima sad ja govorim. Naravno, bi ima još stvari koje su već podnete ministarstvu i upravi za javne nabavke i sigurno će, kao što je najavio ministar, biti vrlo brzo rešeno i to. Zato kažem, jedno je, ajde ovako, po Ustavu, šta kaže Ustav? Država Srbije je dužna da vam pruži zdravstvenu zaštitu. Tako je. A kako da pružima ako je neko uložio žalbu za nešto što po meni nema veze sa nečim? Ali institucija državna koja je formirana takođe po Ustavu je konstatovala da to nije po zakonu. I Ustav je, ok, sad možemo da idemo okolo i kako Ustav garantuje vama. Znači moramo i da menjamo Ustav. Pa, menjat ćemo i to ako treba, ne zbog našeg tendera, naravno. Menjat ćemo, hoću da kažem, sve stvari su žive. Znači, fluktuiraju. Ja vas stvarno molim, mi se poznamo mnogo dugo van ovog studija, znači evo, mnogo dugo u ovom gradu Nišu, mnogo godine je bilo priča oko tome da se pre mog direktorovanja bila priča o parama, zapošljavanjima, mnogim stvarima koje su bile nepravilne. Naravno, na sve pokuše, da se maksimalno sve pokaže transparentnim, uvek se rađe neko ko će kritikovati i transparentnost. U ovom slučaju govorimo o stvari, znači prvi put Niš dobija nešto što je, ja kad sam pisao, vi ste vrlo lepo stavili ovde, evo direktor kliničkog centra pokazuje slike koje su, hvali se na ovom opremu i tako dalje, ja sam srećan zbog toga. Ja sam srećan što će Niš dobiti 16 operacijalnih sala, gde će biti 100 marke Makeko, što je Mercedes u industriji stolova hiruških, znači nema boljeg stola u svetu. Ja sam srećan, ja sam tu dao kao mišljenje svoje, radiologija moja, moji pomoćnici, znači gde smo se mi mešali. Jesmo. Da li treba, kao struka, da li treba da se kupi jedan magnet? Koji? Pa pošto imamo 2 magneta, je čina 1,5 Tesla, ja sam tražio magnet u 3 Tesla. I taj magnet u specifikaciji. Da bude bolji. Pošto imamo 2 slajsa, 1,32 slajsa, 2,64, tražio sam 1,64 najnoviji i najnoviji je 128. To je u tenderu. Tražio sam da bude, pošto imamo 29 aparata za anesteziju u celom kliničkom centru. Ja sam tražio da bude 35 novih. Dobili smo 35 novih. I plus ovo što imamo.
To je po meni nacionalni interes, to je po meni interes ovog grada, to je po meni interes ove države i da vas, i molim vas, da razdvojimo. Ako postoji greška u proceduri koja ne ugrožava na kraju ono što je benefit ove države, ja mislim da su to greške koje su premostive, odnosno reši se naravno u skladu sa zakonom, jer ako je neko tu, kao što vi čitate, napisao da prihvata to odluku ministarstva, ali da ministarstvo snosi posljedice. Znači, taj neko je prebacio ustavom formirana neka ustanova, je prebacila odgovornost na ministarstvo. Ministarstvo je reklo, važi, nastavljamo dalje. Mi kažemo da, prihvatamo tako. Ako treba, kao što je rekao premijer, odgovarat ćemo i ja, i uprava, i ministar, zato što je možda... Ne znamo ko će odgovoriti. Ne, govorimo o tome što vi kažete. Samo sam vezan za ovaj tekst. Znači, što kažete, da je neko rekao, ok, postoji problem, ali može da se proglasi tako i tako s tim što će neko kasnije, ako se pokaže da je greško, odgovarati. Ja o tome govorim. Ne da kršimo zakon, nego da završimo ovo što jeste, jer medikom firme i Šapca, znam sve ljudi tamo, ne može da iznese daleko to, može da svoj projekat. Nema firme na Balkanu koja može da svoj projekat. I da ne zaboravite, ljudi iz DSS-a su pričali o tome da će tender da namešten za firmu Odelga. 4 firme su konkurisale na tom tenderu za opremanje kliničkog centra. Najbolja ponuda je bila firma Odelga. Razlika između Odelga i ove kineske državne kompanije Sinopharm bila je možda 1.000.000 evra. Možda, mislim, ja sam nekoliko stotina hiljada, moja greška. Znači, na tu razliku, da je dobila od Elga, pa vi ste me sad razapeli kao Isusa ovde. Samo jedno pitanje. Od Elga nije dobila. Jasno je to. Samo sam teo da vas pitam. Znači, evo za kraj, to je informacija koju smo dobili, pa bih teo da proverim to. Klinički centar, ako sam vas dobro razumeo, učestvovao u pripremi projektne dokumentacije, odnosno projekta za izgradnju samog kliničkog centra. Da li je tačno da nova zgrada kliničkog centra nema centralnu kuhinju? Ajmo još jedan malo polako, pošto čak i ljudi koji gledaju i prate vaš sajt i gledaju ovu emisiju, obično kažu da pričam nerazumljivo. Znači, još posle 2000. godine su napravljeni projekti za rekonstrukciju i izgradnju 4 klinička centra. 2006. godine i 2008. godine tadašnje skupštine su ratifikovali sporazum. Da bi ratifikovali sporazum, podsjećam vas, ja kao poslanik znam to, moram da ispred sebe imam kompletnu dokumentaciju. Znači, dokumentacija je napravljena tad. Tadašnjim projektom je predviđeno 150 plus 50 miliona za izgradnju 4 klinička centra i 230 miliona za opremanje ta 4 klinička centra. Ono što je nepobitna činjenica, znači nama je vlada Republike Srbije iz budžeta dala novac za opremanje, nismo se zaduživali, od ovih para 200 miliona, koliko sam malo prekao, 32 je koštao naš klinički centar. Jel to ima i dalje veze sa... Ima sa pitanjem, zbog toga što u novi klinički centar seli se 40% kapaciteta sadašnjeg kliničkog centra. U taj novi prostor, znači seli se zgrada hirurgije, zgrada interne medicine i zgrada neurologije. Za sve tri klinike, mi te tri klinike opremamo, hrana se donosi iz naše kuhinje koja se nalazi blizu patologije, znači blizu, na suprotnoj strani. Naša centralna kuhinja, koja snabdeva ceo klinički centar, je sad teoretski bliža novom kliničkom centru. Znači, kogod da je pravio... To je, dakle, namenski tako planirano, a nije slučajno ispušteno iz projekta. Naravno, neko je, kažem, čak i razumem, pravdam tog nekog koja je pravio, jer koncepti tih novih zgrada su koncipirani tako da se hrana donosi catering, služba radi posao, svaki pacijent kao i ono dobije soba broj 56, pacijent u krevetu 58, ima to i to danas na meniju, dobije tako. Znači, ne postoji put hrane. Ne postoji put hrane u smislu... da se prave kao kod nas u stare zgrade hirurgije, da mi donesemo hranu, pa onda tu neko servira hranu i tako dalje. Verovali ili ne, znači, nisam htio da pričam o tome, pošto su opet neke stvari koje su ovakve interesantnije medijima, a ne nama. Znači, napravljen je projekat iz izgradnju kuhinje nove, koje će, znači, po tom principu pokrivati, to treba mesec dana, pokrivati ceo klinički centar. Mi smo dobili novi digitalni rengen aparat od 300.000 evra, ali nisam mogu da se pohvalim, pošto su ovo interesantne stvari. Dobili smo novi aparat za 3D tomosintezu, digitalni mamograf, 300.000 dolara, i to li stilo da se pohvalim. Znači, hoću da vam kažem mnogo stvari, ono što je vama bitno, znači, magnet,
se čeka manje od dva meseca, skenaš čeka manje od mesec dana, deca za strabizam više ne čekaju ni jedan dan, sve su operacije završene, deca su čekala dve godine. Kažem, vama su kao novinar, novinarima su interesantni ovakve stvari, ali postoji puno lepih stvari koje možda pričamo. Ja opet ponavljam. Dobro, kada ćemo moći dobijemo lepo veze klinički, nova zgrada kliničkog centra? To stvarno kažem, otvoreno. I opet ponavljam, da ne smem da kažem ovo totka, na šalnom stranu, ne da ne smem, nego... Ništa, ako budemo sljedeće godine u ovo vreme razgovarali u ovom studiju, da li očekujete da će to biti gotovo? I da ćemo tada razgovarati o tome kako već taj klinički centar funkcioniše? Ja sam stvarno iskreno ubeđen da ćemo do kraja godine, da ćemo dalje 4 mjeseca, tamo negde na krajem augusta, početkom septembra, razgovarati vi i ja u novim prostorima kliničkog centra, da pokažemo kako izgleda taj novi prostor, pošto je veoma veliki, čak preko 90% procenat radova završen. Govorimo o samom finalu radova, ja opet ponavljam, da se sve ovo završi za mjesec ili dva građevinski, a hoće, imamo nekih 60 dana, znači za tehnički prijem objekta, iako već angažovana kompanija koja radi tehnički prijem parcijalni, sve u svemu, vrlo brzo ćemo se vidjeti u novom kliničkom centru, to je objekat od nacionalnog interesa, ja vas podsjećam, 1939. godine je Dragiša Cvetković napravio zgradu Banovine, od tad pa novamo nismo imali ovakvu kapitalnu investiciju, ja sam ponosan na nju. Ako sam nešto grešan, odgovarat ću naravno, ali znam da nisam. U svakom slučaju imat ćemo i mjesta tamo i za zapošljavanje i za mnogo, mnogo bolje uslove lečenja i za građane Niša i za 2 miliona stanovnika Jugosrbije. Ništa, vidimo se onda za 6 mjeseci ili godinu dana, pa pričamo... Za manje od 6 mjeseci, evo. Vidimo se. Hvala vam što ste bili gosti Južnih vesti. Hvala vam što ste bili uz 15 minuta. Razgovarali smo sa Zoranom Radovanovićem, direktorom Niškog kliničkog centra. Moje ime je Predrag Blagojević. Prijatno.